Spoštovani gledalci, udeleženci v programu, dragi gostje, dober večer in dobrodošli na dramsko-literarni večer, katerega bo spremljala srbska tradicionalna pesem. Zaradi pandemije koronavirusa, ki nažalost še vedno traja, bo ta večer izveden nekoliko drugače, kot smo navajeni. Poštovani gledalci, učesnici v programu, dobroveče i dobrodošli na dramsko-literarno veče, propraćeno srpskom tradicionalnom pesmom. Zbog pandemije koronavirusa, koja još uvek nažalost traje i poštovanja mera, ovo veče biće izvedeno u drugačijim uslovima nego što to obično biva, a svi zainteresovani moći će da prate ovaj događaj putem video prenosa. Preden začnemo z nocojšnjim programom, bi uljudno rada pozdravila gospo Vojko Šergan, podžupanjo mestne občine Hrastnik in gospoda Blaža Rojka, koordinatorja zasavskih občin Hrastnika in Trbovlja. Če je z nami gospa Vojka Šergan, naj mi se pridruži na odru in vas lepo pozdravim. Prav lepo pozdravljeni. Najprej bi upravičila gospoda župana Marka Funkla, ki se danes iz nekih nujnih razlogov ni mogel udeležiti tega vašega večera. Sem pa vesela, da sem pravzaprav jaz z vami. Veseli me, da ste kljub še vedno koronavirusu in še vedno nekim oviram uspeli to prireditev nekako spraviti v živo in da pravzaprav je to po dolgem času, mislim, da je kar prva prireditev, ki jo bomo danes deleženi v živo in vesela sem, da ste tudi v Dnevu kulture takšno prireditev naredili in da boste se podružili. Vidim, da je tudi skupina Sava tukaj z nami in veseli me, da boste pravzaprav, veselim se tega večera in želim vsem res vse dobro in lepo, tako da mislim, da je lepo, da se spet podružimo po dolgem času. Hvala. Srpska literarna scena ponosi se s brojnim piscima izuzetne darovitosti. Večeras ćemo se posvetiti tvorcu srpske satirične pripovetke Radoju Domanoviću. Radoje Domanović je tvorac srpske satirične pripovetke. Njegove satirične pripovetke su nastale posljednjih godina Obrenovićevskog režima, odnosno krajem 19. i početkom 20. veka. One su nadahnute mržnjom prema tiraniji. Tu spadaju njegove najbolje satire, Stradija, Vođa, Danga, Mrtvo more, Ukidanje strasti. Danga je najoštrija i najubojitija od svih satiričnih pripovedaka Radoja Domanovića. Osnovni motiv ove satire je slepa poslušnost građana i njihova odanost nasilničkoj vlasti. Satirična vizija stvarnosti uokvirena je pričom o snu u dalekoj nepoznatoj zemlji gde se živi drugačije. U toj zemlji žive građani koji su slepo odani vlasti. Pisac kroz dve metafore prikazuje odnos nasilničke vlasti prema građanima, uzjehati nekome na grbaču i udariti nekome žig na čelo. Biti jahan predstavljena je kao čast ili teško delo. Tu je data i čitava skala veće i manje poslušnosti građana prema okolnostima pod kojima ih jašu, prema tome da li ih jašu ređe ili češće, da li su stariji ili mlađi, da li ih jašu praktikanti, velikaši ili sam kmet. Da li su ih jahali ranije ili skoro, da li pod bičem jauču ili ne. Vrhunac ropske počinjenosti građana je njihovo radosno odazivanje naredbama vlasti da se svakom udari žig kako bi se razlikovali od stranaca. Čin žigosanja se pretvara u veliku svečanost, u manifestaciju nacionalnih osjećanja. O tu novu počast otimaju se svi građani, žene dovode decu. Neki traže da im se udare dva žiga. Njima se narod klanja i divi im se. Čak se i u piscu budi junačka krv i traži da mu se udari žig. Pošto nije imao duboku dušu tih građana, on se budi iz sna. Danga je veoma oštra satira obesti i osionosti vlasti, ali podaništva i servilnosti građana, a sa druge strane oštra kritika prosečnog malograđanskog duha i društva.
Ova satira ima opštije značenje i prelazi okvire vremena u kojem je nastala. Ona sažima britke i proročke misli kojima se mogu objasniti mnogi problemi savremenog društva. Dambu će vam bliže predstaviti Dušan Jovanović, koji je ujedno i adaptirao i režirao ovaj dramski komad. Uživajte. Snio sam strašan san. Ne čudim se samom snu, već se čudim kako sam imao kuraži i da sanjam strašne stvari. Kad sam i ja miran i valjan građanin, dobro dete ove namile, namučene majke Srbije, kao i sva druga deca njega. Hajde da rečem da ja pravim izuzetak od ostalih, ali ne, brate, već sve na dlaku radim što i drugi. A ponašanja sam tako pažljiva da mi nema ravna. 11 sam video na ulici otkinuto sjajno dugme od policijske uniforme. Zagledao se u njegov čarobni sjaj i taman tegoh proći put nekih slatkih misli, dok mi odjednom zadršta sama ruka pa pravo kaže. Glava mi se sama priklodi zemlji, a usta razvukoše u prijatan osmeh kojim obično svi mi starijeg pozdravljamo. Baš mi krv u žilama plemenita i ništa drugo. Pomislim u trenutku i s prezrenjem pogledam jednog prostaka što baš u taj mah naiđe i nagazi ono dugme. Prostak. Izgovorim jetko i pljunem, pa produžim dalje šetati, utešen mišlju da su takvi prostaci u vrlo malom broju. A neobično mi beše prijatno što je meni Bog dao plemenito srce i vitešku krv naših starih. Eto sad vidite kako sam krasan čovjek, pa ćete se i sami čuditi otkud baš meni usnu da dođu strašne i glupe stvari na um. Toga dana mi se nije ništa neobično desilo. Večerao sam dobro i po večeri čaškao zube i pijuskao vino, a zatim, pošto sam tako kurazno i savjesno upotrebio sva svoja građanska prava, legao u postelju i uzeo knjigu da bi prezadremao. Ubrzo mi je knjiga ispala iz ruke, pošto je naravno ispunila moju želju, i ja sam zaspao kao jagnje, s mirnom savješću, jer sam u potpunosti izvršio sve svoje dužnosti. Odjednom se obreto kao na nekom uskom, brdovitom i kaljavom putu. Hladna, mračna noć. Vetar jauče kroz ogolelo granje i prosto seče gdje dohvati po goloj koži. Nebo mračno, strašno, nemo. Sitan sneg zavejava u oči i bije u lice. Nigde žive duše. Žurim napred i klizam se po kaljavom putu, to levo, to desno. Posrtao sam, padao i najzad zalutao. Lutao sam tako Bog zna kuda, a noć nije bila kratka, obična noć, već kao neka dugačka noć, kao čitav vek. A ja neprestano idem, a ne znam kuda. Išao sam tako vrlo mnogo godina i otišao negdje tako daleko od svojeg zavičaja u neki nepoznati kraj, u neku čudnu zemlju za koju valjda niko i ne zna da postoji. Vrljajući
po toj zemlji stignemo neki veliki, mnogoljudni grad. Na prostranoj pijaci toga grada iskupio se silan narod i podigla strašna graja da uši čoveku ogluhnu. Osjetim jednu gostionicu baš preko puta pijace i upita me Hanžiju što se skupio toliki svet. Mi smo mirni i valjani ljudi, otpoče vi on pričati. Verni smo i poslušni svome kmetu. Zar je kod vas kmet najstariji? Kod nas upravlja kmet i on je najstariji. Posle njega dolaze panduri. Ja se nasmeja. To se smeješ. Da ti nisi znao. Odakle si ti? Ja mu ispričam kako sam zalutao i da dolazim iz daleke zemlje Srbije. Slušao sam ja o toj čuvenoj zemlji. Prošla puta ona i za sebe pogleda me s respektom, pa mi se glasno obrati. Eto, tako je kod nas, produžio. Kmet upravlja sa svojim pandurima. Kakvi su to panduri kod vas? Pandura, znaš, ima raznih i razlikuju se po rangu. Ima viših, ima nižih. Mi smo ti ovdje mirni, valjani ljudi, ali dolaze iz okoline ovamo svakojaki probisveti, pa nas kvare i uče zlu. Da bi se raspoznavao svaki naš građanin od ostalih, kmet je juče izdao naredbu da svi ovdašnji građani odu pred opštinski sud, gdje će svakom udariti žig na čelo. Eto, zato se narod iskupio da se dogovorimo šta ćemo raditi. Ja se stresao i pomislim da što pre bežim iz te strašne zemlje, jer se ja, iako sam plemeniti Srbin, nisam baš navikao na toliko viteštvo i bi mi zazorno. Mehanžija se dobrodušno nasmeja, tapnu me po ramenu, pa će oholo reći: Ej, sramče, ti se već uplašio, medvjed nema naše kuraži daleko. Pa šta mislite da radite? Upita stidljivo. Kako? Šta mislimo? Nema naše kuraže daleko, kaže. Vidjet ćeš ti naše junaštvo. Prošao si mnogi svet, ali sam siguran da veći junaka nisi video. Hajdemo tamo zajedno. Ja moram požuriti. Taman mi da pođemo kad se pred vratima ču pucanj bića. Provjeri napolje kada li ima šta vidjeti. Jedan čovjek sa nekom trorogljastom sjajnom kapom, a u šarenom odelu, jaše jednog drugog čovjeka u vrlo bogatu odelu običnog građanskog kroja. Zaustavi se pred mehanom, tak se skide. Mehanžija izađe i pokloni se do zemlje. A onaj čovjek u šarenom odelu uđe u mehanu i sede za naročito ukrašen stol. Onaj u građanskom odelu ostane pred mehanom čekajući. Mehanžija se i pred njim duboko pokloni. Šta ovo znači? Upita zbunjena Mehanžija. A ovaj što uđe u mehanu, to je viši pandur. A ovo je jedan od najuglednijih građana, naš veliki bogataš i patriota. Pa što dopušta da ga jaši? Mehanžija mahnu ne bude glavom, s odesnom malo u stranu, nasmija se prezrivo, pa reče: Pa to se kod nas smatra za počast koje se retko ko udostoji. On mi pričaše još valjda stvari, da ja ga od uzbuđenja nisam razabrao, ali sam posljednje reči dobro čuo. To je usluga otadžbini
koju ne može i ne ume svaki narod da podnese. Stigo smo na zbor, te je počeo izbor časništva zborskog. Jedna grupa je istakla kao kandidata za predsjednika nekog Kolba, ako se dobro sjećam imena, druga grupa nekog Talba, treća opet svog kandidata. Napravi se grdan metež. Svaka grupa želi da proturi svog čoveka. Ja mislim da od Kolba nemamo boljeg čovjeka za predsjednika ovako važnog zbora. Otpoče jedan iz prve grupe. Jer njegove su građanske vrline i kurac svima nama dobro poznate. Ja mislim da nema ni jednog među nama koga su velikaši češće jahali na njega. Da ti govoriš? Sjeći jedan iz druge grupe. Kad tebe nije ni praktikant nikad uzjahao. Znamo li vaše vrline? Viču iz treće grupe. Vi niste ni jedan udarac bića otrpeli, da ne zakukate. Da se sporazumemo, braćo, poče Kolb. Mene su istina jahali naši velikodostojnici još pre 10 godina i udarali bičem, pa nisam jaukao. Može biti da ima još zaslužniji ljudi, ma možda mlađi, bolji. Nema, teru se njegove grupe. Nećemo da čuvate stare zasluke. Kolba su jahali još 50 godina, biću iz treće grupe. Najednom se utiša graja, narod se rasklopi i učini prolaz na kome ugledah mlada čoveka od oko svojih 35 godina. Kako on naiđe, sve se glave duboko prikloniše. Ko je ovo? Šapne mehanči. To je prvak u građanstvu. Mlad čovek, ali mnogo obećava. U svoje mlado doba dočekao je da ga i sam kmet već 3 puta dosad jahao. Stekao više popularnosti nego i kod ostalih. Možda će njega izabrati, upitati. Više nego sigurno. Jer ovo što je kandidata do sada sve su stariji, a sem toga i vreme ih je pregazilo. A ovoga juče kmet projahao. Kako se zove? Klejard. Činiše mu počasno mesto. Ja mislim, prekide Kolb tišinu, da nam boljeg čoveka za ovo mesto ne treba tražiti od Klejarda. Mlad je, a mi stariji nismo mu ni izbliza radili. Tako je, živeo Klejard! Osu se i sviju grla. Kolb i Talb ga odvedoše da zauzme predsjedničko mesto. Svi se opet duboko prikloniše i nastade tajac. Hvala vam, braćo, na ovako visokoj pažnji i počasti koju mi danas jednodušno ukazaste. Vaše nade koje su položene na mene isuviše su laskave. Nije lako rukovoditi narodnim željama u ovako važne dane. Ali ja ću uložiti sve svoje sile da poverenje vaše opravdam, da vas svuda iskreno zastupam i da svoj ugled i dalje visoko održim. Hvala vam, braćo, na izboru. Živeo, osluše sa sviju strana. A sada, braćo, dozvolite da s ovoga mjesta progovorim nekoliko reči o ome važnom događaju. Nije lako pretrpeti muke i bolove koje nas očekuju. Nije lako izdržati da se vrelim gvožđem stavi žig na naše čelo. Jest,
To su muke koje ne može svaki podneti. Neka kukavice dršte i blede od straha, ali mi ni za trenutak ne smijemo zaboraviti da smo potomci vrli predaka, da kroz naše žile teče viteška i plemenita krv naših djedova, oni div vitezova, što ni zubom ne škrgnuše umirući za dobro i slobodu nas, njihovih potomaka. Ništavne su ove muke prema onim mukama. Pa zar mi sada da se pokažemo trulim i kukavičkim kolenom u ovako dobrom i slobodnom vremenu? Svaki koji želi da se plemene obruka pred svetom, podneće bol junački i muški. Tako je, živeo, živeo! Javi se za reč još nekoliko vatrenih govornika koji su hrabrili zastrašeni narod. Javi se za reč jedan bled, iznemagao starac, smežurana lica i kose i brade bele kao sneg. Noge mu klečaju od starosti, leđa povijena, ruke drhte, glas me čepereo, a u očima se svetle suze. Deco, otpoče on, a suze mu se skotrljaše nesmežurane blede obraze i padoše na belu bradu. Meni je teško i skoro ću umreti, ali mi se čini da je bolje ne podnijeti takvu sramotu. Meni je 100 godina i živeo sam bez toga. Pa da sada da mi se na ovu sedu iznemoglu glavu udara žig grobski. Dole s tom matorovrđom, rekne predsjednik. Dole s njim, viču jedan. Matora kukavica, viču drugi. Mesto da mlađe kuraži, on je strašni narod, viču treći. Sram ga bilo one sede kose, naživeo se, pa ga još strah nečega, a mi mlađi kuražniji, viču četvrti. Dole s kukavicu, da se izbaci napolje, dole s kukavicu. Razražena masa mladih junačkih građana jurnu na iznemoglog starca i u jarosti počeše ga udarati i vući. Jedva ga pustiše do starosti, inače bi ga kamenjem zasnuli. Svi se zakleše i zavjeriše da će sutra osvetlati obraz svog narodnog imena i da će se junački držati. Zbor se rasturi u najboljem redu. Pri izlaženju čuli se glasovi. Sutra ćemo vidjeti kosmu. Vidjet ćemo sutra mnoge hvališe. Došlo je vreme da se pokažemo ko vredi, a ko ne. A ne da se svaka rđa razveće junaštvom. Vratio sam se natrag u hotel. Jesi li video kosmo? Upita ponosna mehančija. Video sam. Odgovori mehanična osjećaj kako me snaga izdala, glava bruji od čudnih utisaka. Još tog istog dana čitao sam u novinama njihovim uvodni članak sljedeće sadržine. Građani, vreme je da jedno prestanu dani prazne hvale i razmetanja ovoga ili onoga od nas. Vreme je da se jedno prestanu ceniti prazne reči kojima mi izobilujemo ističući svoje neke uobražene grline i zasluge. Vreme je, građani, da se na djelu oprobamo i stvarno pokažemo ko vredi, a ko ne. Ali držimo da među nama neće biti sramnih kukavica koje će vlast silom morati doterivati na određeno mesto gdje će se žig udariti. Svako koji u sebi osjeća trunku viteške krvi, grabit će se da što pre s ponosom podnese muke i bol. Jer je to bol sveti.
To je žrtva koju otadžbina i još te dobro sviju nas zahteva. Naprej, građani, sutra je dan viteške probe. Moj mehandžija je toga dana legao da spava odmah poslije zbora, kako bi sutradan što pre stigao na određeno mesto. Naši su opet otišli odmah pred sudnicu da usvate što bolje mesto. Sutradan otide bi ja pred sudnicu. Sleglo se sve iz grada. I malo, i veliko, i muško, i žensko. Neke majke podele malu decu u naručju da i mi živošu roškim, odnosno počasnim žigom, kako bi docnije imali preča prava na bolja mesta u državnoj službi. Tu je guranje, psovanje, u tome pomalo liče na nas Srbe, pa mi bi milo. Otimanje, ko će pre doći do vrata, neki se čak i pogušaju. Žigove udara naručni činovnik u belom svešanom odelu i blago ukoreva narod. Polako za Boga, doći će svaki dari, niste valjda stoka da se tako otimate. Počelo žigosanje. Neko jaukne, neko samo zastenje, ali niko ne održa bez glasa dok sam ja bio. Nisam mogao dugo gledati to mučenje, pa odem u mehanu. Kad tamo neki već zasteli, te mezete i piju. Pravinu smo i to, veli jedan. Mora mi i nakukao sam mnogo, ali tal se dere kao magarac, reče drugi. A eto ti koga talba. A juče hoćete da presedava na zboru. Pa koga znao? Razgovaraju, a stenju od bola i uvijaju se, a sve kriju jedan od drugoga, jer svako sramota da se pokaže kukavicom. Klejar se obrukao i zastenjao, a istakao se junaskom neki lear, koji je tražio da mu 2 žiga udare i nije glasa pustio. Ceo grad je govorio o njemu s najvećim poštovanjem. Neki su utekli, ali su bili prezreni od sviju. Posle nekoliko dana šetao je onaj sa 2 žiga na čelu ispragene glave, dostojanstveno i oholo, pun slave i ponosa. I kogod prođe, sve se živo klanja i skida kape pred junakom svojih dana. Trče za njim i žene i deca i ljudi da vide velikana narodu. I kogod prođe, razleže se šapak pun strahopoštovanja. Lejar, to je on! Ono je taj junak što je tražio da mu se 2 žiga udare i nije glasa pustio. Novine su pisale o njemu i obasipahu ga najvećom hvalom i slavom. I stekao je ljubav narodu. Slušam te hvale na sve strane, pa se i u meni probudi junačka krv srpska. I naši su stari junaci, i oni su umirali na kolju za slobodu. I mi imamo junačku prošlost i Kosovo. Svega me obuze narodni ponos i sujeta da osvetlam obraz svoga roda i jurne pred sudnicu pa povihne. Da hvalite vašeg lejara, vi još niste ni vidjeli junake, da vidite šta je srpska viteška krv. Udarajte 10 žigova, a ne samo 2. Činovnik u belom odelu prinese mog čelu žig, ja se trgoh, probudim se iz sna. Protarim čelo u strahu i prekrstim se, čudeći se šta sve čoveku ne dođe u snu.
Umalo ja ne potamne slavu njihovog lejara. Pomislih u sebi i okrenem se zadovoljno na drugu stranu, a bi mi pomalo krivo što se ceo san nije završio.